jutro, Knjaževac! Dobro jutro i vama spavačima, probudit ćete se uskoro, samo da ne bude kasno, samo da ne bude kasno. Ako. Idemo! Upravo sam na društvenoj mreži Instagram objavio sliku sa Miroljubom Prvolovićem. Bravo! Jedan veliki aplauz, zato što već danima slušam priču kako u Knjaževcu postoji jedan čovek koji šeta sam. Dobro, nije bio sam, bilo njih 7-8, ali bio prvi. Ali šta je point ove priče? Večeras ste se ovde sigurno recimo 400-500, aj koliko ja vidim odavde. Ono što ja govorim već godinama unazad, svim ovim nevernicima koji govore, a šta ja tu mogu? Šta ti možeš, bedniče? Možeš da probaš, da budeš sam, pa će se oko tebe skupiti ovaj silan narod koji će se skupiti. Samo ću da vam kažem koliko jedan čovek, koliko pojedinac čini veliku razliku. To ono čega mi kao društvo i dalje nismo svesni. Odnosno mi ovde već jesmo. Ovi ovde koji spavaju još uvek nisu. Onaj deo Srbije koji spava još uvek nije. Da li me razumete šta hoću da kažem? Jedan čovek uvek čini veliku razliku. Kad pomislite da ste sami, uvek krenite sami, neko će već krenuti za vama i za vas. Nije bitno ko, ne okrećite se sine. Samo krenite, to je ono što hoću da vam kažem. To je prva i bitna stvar u vezi građanske svesti i hrabrosti. Druga stvar, uzeo sam ovaj kafanski blokčić da vidimo šta smo imali danas. Ovako. Kaže Miljan Ranđelović, pomoćnik Marka Đurića, lepotana sa pravnog fakulteta. Omiljen u svom gradu Knjaževcu. Kaže danas na svom Facebook profilu, večeras će se u Knjaževcu, vratno ga zabolo što će se u njegovom Knjaževcu obratiti ja. Tebe je nazvao tom prilikom svim onim floskulama koje nazivaju narkoman, propali, bla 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 bla. No međutim, njegov stranački kolega iz Srpske napredne stranke, Milan Đokić, zvani Kraka. Čovek koji je uhapšen sa 170 grama kokaina. Idemo! Interesantno. Ja ne kažem da je Kraka narkoman. Izvinite. Ja ne kažem da je Kraka narkoman. Možda je Kraka prodavao nekom. Razumete? Što bi rekao Al Pacino u Scarface-u, you don't get high on your own supply. Tako da ne znamo. Ok, šta smo imali dalje? Danas se ovdje pojavi jedna vrlo interesantna ličnost u celoj toj strukturi ličnosti. Gospodin koji se zove Aleksandar Bogićević, čini mi se on inače zamenik ministra poljoprivrede, inače po struci vodoinstalater. To je dosta interesantno u ovoj Srbiji, da ljudi koji su van struke vode su vrlo stručni u drugim oblastima. Tako da keramičar koji nam je danas poslao 6 patrolnih automobila i 4 marice kad smo išli na naplatnu rampu u Doljevcu, inače keramičar po struci, Branislav Bata Gašić. Tako da čovjek koji je vodio pečenjaru Prasića vodi rudarsko-topioničarski basen Kolubara, tako da čovjek koji je vodoinstalater, eto, zamenik ministra za poljoprivredu, jer se on nešto i razume u poljoprivredu. Dakle, ono što hoćemo da vam kažem, mi ovde nismo, ono što je rekla moja koleginica iz Zaječara, da srušimo diktatora ovog. Mi smo ovde da srušimo diktatore. Mi smo ovde da napravimo sistem. Dakle, sistem u kome će kad dođe čistačica cipela iz Knjaževca da sve funkcioniše, jer se poštuje sistem, jer se poštuje institucije, jer sve funkcioniše. U ovoj zemlji ništa ne funkcioniše. Jer jedan čovjek koji je uzurpator funkcije predsjednika Srbije, dakle Aleksandar Vučić, čovjek koji je babica, čovjek koji porađa decu, čovjek koji je doktor privrede, čovjek koji je doktor ekonomije, čovjek koji je sudija, čovjek koji je tužilac. A za to vreme Dijana Hrkalović koja se zabavlja sa likom koji diluje drogu, vozi džipove bez tablice i hapsi ljude po Lučanima. Čeka nas jako težak posao. Ono što je rekla moja koleginica, ja ću to ponoviti na svim protestima i sutra u Novom Sadu i prekosutra u Beloj crkvi. Dakle, ja vas molim, to sam govorio i 97. studentima kad smo šetali 4 meseca, 4. dana na Filozofskom fakultetu, rekao sam, da li ste spremni da šetate 2 godine? Jer ako niste spremni da šetate 2 godine, nećemo ništa uraditi. Dakle, molim vas samo da se naoružate strpljenjem. Dakle, ostavite živce kod kuće i zaboravite da vreme postoji. Kako da spavamo? Pa vidi, najbolje na leđa.
Kaže doktor da je to ipak najbolja varijanta. Jer ako spavaš na desnu stranu, oslobodiš srce, ali ti se ušine rame. To sam probao lično. Dakle, samo strpljivo, samo hrabro, samo ponosite glave. Svi ti pritisci, danas me zove čovjek iz Lebana, ucenjuju ga, zove ga lokalni pandur, zove ga lokalni tužilac, prete mu otkazima. Svima vama, mnogo je lakše biti opozicionar u Beogradu, razumete, ja to znam jako dobro. Mnogo je teže vama po malim sredinama. Ja samo mogu da zamislim, slušam kakve represije vi trpite ovde, u Lebanama, u Požarevcu, u Palanci, tamte, vamte. Srbija je velika tajna, što bi rekao Vuk Drašković, počevši, dakle, pitanje u malim sredinama je to mnogo teže. Ja vas zato znam kolika je vaša hrabrost. Verite mi, znam kolika je vaša hrabrost i samo vas molim za puno strpljenja. Oslobodila se ova zemlja i Turaka, oslobodila se ova zemlja i Austrougara, oslobodila se ova zemlja i Nemaca, oslobodit će se ova zemlja i tih janjičara. Tako je! I još da vam kažem nešto, ne vama, nego tebi Krako, tebi Bato Gašiću i vama lokalnim moćnicima, niste vi ni janjičari. Janjičari su, ako ste čitali Andrića, niste čitali Andrića, pošto ništa jebeno niste čitali, janjičari su bili jedna obrazovana vojska, obučena vojska. Vi ste najobičniji govnari. Vi ste najobičniji govnari koji uzurpiraju i maltretiraju svoj sopstveni narod zarad svojih jebenih malih ličnih interesa. Zato ćete otići u mrak, zato ćete otići u kanalizaciju, zato ćete nestati. Tako je! Hrabro i do slobode, molim vas. Još jedna stvar. Ova metla koju smo dobili na poklon, hteli smo da je kupimo sa ovdje u radnji pre 15 minuta i pitam gospođu koliko, kaže, poklanjamo. Ja kažem hvala, kaže, mogu si da uzmeš veću zdržku? Ja kažem, dobro, polako. Ova metla će nam biti simbol, ovo će da visi u kancelariji Pokreta slobode građana do 6. oktobra, onog famoznog koji nikad nije svanuo. Dok zaista ne počistimo govna, onda ću da urobim ovu metlu i da okačem kući. Ili ću dati u muzej, koji ćemo nazvati muzej 6. oktobra, kad taj 6. oktobar, posle koliko 20 godina, konačno dođe. I kad bude 5. oktobar, on će se desiti vrlo brzo, ja vas molim da ostanete budni, da ostanete na ulicama, da nam se ne bi desilo kao prošli put da prespavamo taj 6. oktobar. Razumete me šta vam govorim? Tako je! Do pobede! Krako, eto nas! Hvala Sergeju. Sad vas